Igrom slučaja i eto sudbine COVID-a, ove godine takmičenje je bilo avgusta meseca, lepo ste rekli, s tim što je bilo u više gradova, da bi bilo što manje dece prisutno na takmičenju. Ove godine naša škola imala je 8 predstavnika, imali smo 5 učenika 6. razreda i još jednu osmakinju i još jednog sedmaka, odnosno 6. Što se tiče, prvo da vidimo pripreme su, mi nismo znali tačno kada će biti takmičenje, ali smo verovali da će da bude ili krajem avgusta ili početkom septembra. Sa pripremama smo krenuli kad smo saznali datum, dakle negde oko 10. avgusta. Prve nedelje pripreme su išle online kao i sva nastava od marta meseca, a poslednje nedelje pred takmičenje su učenici dolazili, pa smo se pripremali u školi i imali smo po nekoliko časova, ali sve na po pola sata da ispoštujemo preporuke zbog bezbednosti. Tako da, pre svega, nevezano za rezultate, možemo biti zadovoljni što uopšte imamo prilike da radimo s ovakvom decom, jer su ipak to učenici koji su deo svog raspusta odvojili da sede kod kuće ili u školi da rade zadatke, a nadasve je reč o vaspitanoj deci i deci koja imaju radnu naviku i vole da se trude i da postignu rezultate u skladu sa onim koliko su se trudili. To je ono moje sledeće pitanje. Kako ocenjujete, da li je smanjen broj dece koje želi da učestvuje na takmičenju, koje se tako trudi, ili otprilike tu taj broj negde isti godinama unazad? Pa, kada se u mlađim razredima možemo reći da je taj broj isti, e sad u starijim polako se možda primećuje neko osipanje, ali to još uvijek nije nešto, da kažemo, veliko, mada ovako generalno nevezano za takmičenje, primetno je da deca sada manje rade, da kažemo manje uče, pošto imaju puno sa strane za njih bitne stvari koje misle da su im bitne, ali evo za sada nekako ipak se pojave kandidati za velike dostignuće.